Dobar dan, dobrodošli na ovaj poslednji panel za danas, vrlo inspirativan, ja se nadam za mnoge roditelje. Govorimo o gojaznosti kod dece. Nekad smo mislili da je ovo samo problem u svetu, međutim, nažalost, verujem da ste svedoci i svi vi da je sve više dece na ulicama koje srećemo imaju problem sa težinom. Spremajući se za ovaj panel, ja sam našla neke zanimljive podatke da je gojaznost veliki medicinski problem u svetu, da je bukvalno dostigao epidemijske razmere, da je u poslednjih 50 godina broj gojazne dece povećao se za neverovatnih 300%. U Americi je svako treće dete gojazno, a 31% ima potencijal da postane debelo. Međutim, ono što nas brine je kakva je situacija kod nas i deca u Srbiji su sve deblja, a statistika kaže da je u poslednjih 30 godina procenat gojazne dece kod nas porastao sa 4 na čak 14%. Da li ovo treba da nas zabrine? Otkriće nam vaši i moji današnji sagovornici. Prvo ću da ih predstavim. Do mene primarijus dr. Snežana Lešović, pedijatar i endokrinolog iz Čigote. Pozdrav za sve. Onda tu je psiholog Jasmina Milanović. Dobar dan. Jasna Ivić, ona je roditelj deteta koji je ovaj problem rešio u Čigoti. Vesna Zečević, nutricionista predškolske ustanove u Beogradu. Pozdrav od mene. Nataša Vukoje, ona je trener za lični razvoj i praktične rekreacije. Dobar dan, Nataša. Magistar Jelena Šepkušić, jesam dobro izlomila jezik, Jelena, profesor fizičke kulture, i Milena i Živko Stanković, jedan tata koji je došao sa svojom ćerkom, želim posebno da ga pozdravite, koji su takođe problem o kome danas govorimo rešili u Čigoti. I prvo ću reč dati doktorki Snežana i doktorka, ajde da počnemo od početka. Šta je u stvari gojaznost kod dece? Gojaznost je prekomerno nagomilavanje masti u našem organizmu. Početkom 90. godina je skrenuta pažnja na ovaj problem. Zašto? Zato što se pojavio ogroman broj komplikacija i, nažalost, troškova koji su neophodni za lečenje tih komplikacija gojaznosti. Vrlo kratak period, odnosno krajem 90-ih, mi ne govorimo o epidemiji, nego o pandemiji gojaznosti. Ukoliko se ostvare prognoze o povećanju broja gojaznih, suočit ćemo se zaista sa ogromnim brojem komplikacija koje se javljaju kod dece u sve ranijem uzrastu, a naravno to će pratiti i veliki troškovi za lečenje tih komplikacija. Znači, treba da se okrenemo prevenciji, je li tako? Upravo tako. Da bi smanjili troškovi, da razmišljamo ekonomski. Dugo postoji problem, je li tako? Sigurno zadnjih 50 godina gojaznosti u fokusu istraživanja. Naravno da sledi šta u sledećih 50 godina, da li će i dalje biti u fokusu naše interesovanja i da li će i dalje biti jedan od najvećih problema javnog zdravlja. Upravo tako kaže Svetska zdravstvena organizacija. Zašto? Zato što gojazne deca postaju sve gojaznija, ostvaruju sve teži stepen gojaznosti, to je jako tužno, i do 80% gojaznih adolescenata ostaje gojazno u odrasloj dobi. A naše vaspitanje je nekako ovde uvreženo da samo da je ono pucaš od zdravlja, ako si rumen, ako imaš viška, bolje da ljulja nego da žulja, pa svaka baka će svom unuku ili unuci da kaže jo, vidiš, to si mi se usukala. Da. Kada govorimo o primarnoj ili nutritivnoj gojaznosti, najveći uzročnik i faktor koji doprinosi nastanku ove gojaznosti su faktori spoljašnje sredine. Dolazi do neravnoteže između energetskog unosa i energetske potrošnje, talože višak kalorija, stvaraju se masne naclage, a koji su to spoljašnji faktori? Nepravilna ishrana, urbanizacija, globalizacija i brzi ekonomski razvoj. Uzrok su značajnih promena u stilu života i nas odraslih, a posebno dece. Imamo potpuno nove obrasce u ishrani, govorimo o nutricionoj tranziciji, o hiperkalorijskoj ishrani, o nedovoljnoj fizičkoj
aktivnosti, nema energetske potrošnje i potenciranom sedentarnom životnom stilu. Upravo to što ste rekli, novi obrasci uz naše najmilije koji su u našem okruženju, koji iz najboljih namera pokušavaju da nam ugode, nudeći nam slatkiše, preobilne obroke, upravo to što kažete, umesto da dete pojede onoliko koliko treba, porcije su povećane, brzina kojom jedemo takođe, sve više jedemo obroke koji nisu kući pripremljeni, nego van kuće i naravno da se puno greši i ovaj problem je postao ogroman i u našoj zemlji. Ali je prepoznat na vreme, timovi stručnjaka, posebno Udruženje pedijatara Srbije, uz podršku Ministarstva zdravlja i Fonda za zdravstveno osiguranje, omogućilo je naravno u saradnji sa specijalnom bolnicom Čigota formiranje jednog sjajnog programa i nastanak Centra za prevenciju i lečenje gojaznosti za decu i adolescente. I sada mi kažete, kad govorimo o gojaznosti, da li je to sad procena individualna roditelja ako primeti da mu dete, ne znam, ima 5, 10, koliko je kilograma to viška? Šta znači? Biti gojazan. Ja možda mislim da je moje dete gojazno, ima 5 kilograma više u odnosu na njenu visinu ili kad vidite da jede, što bi rekla Jelena, previše slatkiša, posebno kada govorimo o tome, mislim na decu koje su u pubertetu, koje su počeli da rade hormone i čije su navike u ishrani počele da se menjaju. Da, ne treba improvizovati i naravno nečiju ishranjenost možemo proceniti, zna se gde i zna se kako. Kod nas su prihvaćene norme u kojima svi žele da im dete, unuče, bude veće, krupnije od, jel tako, svih u porodici, od svih u školi. Znači, tražit ćemo savjet stručnjaka, imaćemo poverenje u svog izabranog lekara i svaki pregled iskoristiti za procenu, rešavanje problema zbog koga smo došli, a i za procenu ishranjenosti. Znači, vrlo jednostavno, znači nije skupo, potrebno je da znamo vrednosti telesne visine i telesne mase, izračunamo vrednost koja je, koliko iznosi indeks telesne mase i jasno je to da je kod odraslih, ako je od 25 do 30, da je reč o prekomerno uhranjenoj osobi, a iznad 30 o gojaznoj. Za decu je to mnogo kompleksnije. Zašto? Zato što se kod njih nije završio rast i razvoj. Za njih koristimo specifične grafikone brzine rasta indeksa telesne mase koje su prilagođene i zavise od uzrasta i pola. Izračunatu vrednost unesemo u taj grafikon i vidimo gde se dete nalazi u tom trenutku. I čim vidimo da postoji višak kilograma, onda treba reagovati, znači ne treba odlagati rešavanje ovog problema, a posebno je važno u tim nekim kritičnim situacijama potražiti pomoć lekara, potrebno je osnažiti porodicu i umerenost u svakom slučaju u svemu uvek će dati ove dobre rezultate. Pre nego što dam reč nutricionisti, psihologu, profesoru fizičke kulture, pre svega želim da porazgovaram sa roditeljima, da njih pitam kako su se suočili sa ovim problemom, kako su to rešavali u svojoj porodici i kako su to deca prihvatila. Ja bih zamolila Jasnu Ivić, mamu čije je dete imalo ovaj problem i koje se rečilo u Čigoti, da nam prenese delimično svoje iskustvo. Kada ste se u stvari obratili za pomoć? Moje dete je sa 6 godina dobilo astmu. Nakon 2 godine korišćenja kortikosteroida ustupila je gojaznost. Sa 8 godina sam primetila da to prevazilazi neke određene parametre i potražila sam pomoć. Ja sam nutricionista po profesiji i nisam se libila da potražim pomoć od svojih kolega koji su stručni i imaju mnogo više iskustva u ovoj oblasti. Potražila sam pomoć prvenstveno od endokrinologa u dečjoj bolnici u Tiršovoj koji me uputio preko zavoda. Odmah prvo pitanje je bilo da li želite da vaše dete ide u program Čigotica. Ja sam bez jednog trunka razmišljanja pristala, iako nisam bila
do kraja upućena šta program sve podrazumeva. Želela sam najbolje za svoje dete, htjela sam da pokušam da pomognem detetu da gojaznost ne bude preterana, da stavimo tačku na to, da se dete vrati u normalu, jer je njemu fizička aktivnost bila veliki problem. Dete nije moglo da podnosi fizička opterećenja, nailazilo je na veliku osudu drugara, sredine, nastavnika fizičkog, koji ga je terao da trči 8 krugova oko škole, gde bi on na drugi krug dobio, na primer, gušenje i završio u bolnici. Imali smo jako puno problema, da ne pričamo o nadimcima koje je dete dobijalo od drugara, a deca su u tom uzrastu jako surova i vi morate da pronađete način da svoje dete zaštitite i psihološki, da mu budete podrška. Rešenje je bilo da, znači, te kilograme vratimo na normalu i da dete prevaziđe problem. Obratili smo se i došli smo na Čigotu kod primariusa doktorke Lešović, gde smo stvarno od prvog momenta, od prvog dana naišli na veliku podršku, veliko razumevanje od celog tima, ne samo od lekara, nego od celog tima, i psihološku podršku i podršku trenera, da dete ne može da trči kao ostala deca. Tamo je upoznao drugare, znači, koji imaju isti problem kao on. Na Zlatiboru, tako? Da, susreo se s decom, do tada je imao komplekse, moram to da kažem. Prvi put se susreo sa gomilom dece koji imaju isti problem koji ima i on. Video je da nije jedini i uz igru, uz mnogo zalaganja, to dete je za 3 nedelje uspelo da skine masne naslage za 4% i više. Kakva je situacija danas? Danas je on odrastao dečak koji ima kontrolisanu astmu i kontrolišemo i telesnu masu uspešno. Vidjet ćemo kako će biti dalje, s obzirom da je dete ipak koje ima predispoziciju za gojaznost. Borit ćemo se i dalje, naravno, zato što smatram da je prevencija ključ svega i da u ovoj zemlji, po meni, je nedovoljno posvećena pažnja prevenciji gojaznosti, da bi trebali da se vrate i preventivni centri u domove zdravlja, da se pomogne roditeljima, jer dete, moja koleginica će pričati u predškolskoj ustanovi, da dete ima iskontrolisanu ishranu. Šta sa decom koja pređu kasnije, dođu u školu, gde roditelji nisu naučeni, obrazovani? Mnogo pitanja se tu otvara i mislim da ovo društvo i ova zajednica moraju da zaštite decu i da svaki roditelj mora da razmišlja, da svom detetu pruži najbolje što može, da se edukuje prvo roditelj. U svaki problem koji naiđe, i ta astma je nama bila problem, pa smo se edukovali oboje. Pa je cela porodica bila podrška. Znači, bilo je slatkiša, sada slatkiša u kući više nema. Bilo je grickalica, sada toga više nema. Bilo je sedenja za kompjuterom, sada je toga mnogo manje. Jasna, hvala vam puno na ovom iskustvu koje ste podelili sa nama. Je sad pitanje za psihologa. Kako tu sad naći ravnotežu, kako naći pravi put da pređemo na zdravu ishranu, kako se izboriti da dete naučimo da doručkuje, da ne ide u pekaru, posebno u uzrastu kada želi da bude prihvaćen od strane svojih vršnjaka, da ne bude ismevano, da ne dođete u situaciju da vam dete kaže pa ja znam da to nije zdravo, ali volim nek ide život. Kako da se ponaša roditelj, a kako da se ponaša dete kada govorimo o gojaznosti, znači o ovom problemu? Kad su oboje svesni, i roditelj i dete, da imaju problem, znači put do realizacije izlaska iz problema je dugačak. Ovako, što se tiče konkretnog vašeg pitanja, koji se odnosi na to šta bi trebalo dete da jede, o tome će razgovarati negde prosto kompetentnije koleginice, nutricionisti. Kako to? Znači, zdravo jeste, kako sprovesti u delo? Ono što vi mene pitate jeste kako dodatno motivisati dete da program podrži. Prvo, ono što je suštinski jeste da otkrijemo šta je to problem kod deteta. Kod rada psihologa na programu Čigotica imate individualni i imate grupni rad. Kod individualnog rada vrlo je važno da vidimo šta je problem detetu. Da li je u pitanju nisko samopouzdanje, nisko samopoštovanje, da li to dete ima depresivne elemente.
Onda kada utvrdimo to šta se tu događa, onda na savjetodavnom radu radimo na otklanjanju jednog po jednog problema. Vrlo je važno da ovo naglasim. Mnogo naše dece ima ove probleme. Zašto? Zato što su žrtve psihološkog i verbalnog nasilja u školama, zato što im dobacuju, zato što ih izoluju. Mnogi od njih se jako osjećaju loše, osjećaju se nekompetentno, zato što ih treneri ne biraju u timove, nego ih ostavljaju poslednje, stavljaju ih na go, samo zato što misle da su motorički nespretni. I oni se samo izoluju. Neki od njih imaju poremećaj u ponašanju. Zašto? Imaju poremećaj u ponašanju zato što ne biraju da budu žrtve nasilja, nego odgovore na verbalno nasilje ili verbalno ili fizički. Ono što je važno jeste da moramo pokriti taj deo. Ovaj deo koji se odnosi na motivaciju radimo na grupnom radu. Kod grupnog rada vi imate radionice i u okviru programa koji traje imamo ukupno 6 radionica gde radimo na tome koje su to negativne emocije, koji su to psihološki aspekti koje teraju dete da imaju neodgovarajući odnos prema ishrani. Koji su najčešće? Negativne emocije su u 99% slučajeva. Deca su ljuta, deca su besna, deca su nervozna. I ono što je možda najporaznije od onog prvog dana kada sam ja počela da radim do današnjeg dana, sve više je dece kojima je dosadno. I to je mnogo, to je poražavajuće. Zašto su nam deca nervozna? Zato što imamo prevelike zahteve u školama, zato što roditelji imaju prevelike zahteve, zato što se, upravo da ne bih ponavljala ovo o čemu je primarijus dr. Kalešović govorila, a to je da imamo drugačiji stil života, gde se roditelji ne bave na adekvatan način ili da ne odvajaju dovoljno vremena sa svojom decom. Ta deca postaju usamljena, postaju nervozna. Ono što je negde vrlo, vrlo važno u celoj ovoj priči jeste da deca prihvate da imaju te negativne emocije, a na psihološkim radionicama mi pravimo adekvatan plan šta raditi sa tim neadekvatnim mislima, šta raditi sa neadekvatnim emocijama, a da to bude konstruktivno, da ne bude zamena hrana. I ono što je vrlo važno jeste prihvatiti odgovornost za sopstveno ponašanje, to je ono što je akcenat rada psihologa, prihvatiti odgovornost za to da mi moramo da kontrolišemo impulse i nagone prilikom konzumiranja ishrane. A verujte, to je jako, jako teško. I za roditelje i za dete. Mi se više iskreno na ovom programu radujemo našoj deci i više u njih verujemo da će oni biti fantastični edukatori svojim roditeljima, svojim vršnjacima i svojim porodicama. Ja sam sad htjela da vas pitam, kad već govorite o ponašanju roditelja, kako roditelj u ovoj suludoj trci za novcem, za poslom, u tim silnim obavezama može da bude podrška detetu koji ima ovaj problem? Kako može bude podrška? Ja mislim da ćemo vam svi mi odgovoriti isto, a to je morate odlučiti šta su vam životni prioriteti. Životni prioritet je vaše... Znači nema izgovora, nema vremena. Nema izgovora i vidjet ćete u jednom trenutku kada budete čuli iskustvo naših sjajnih roditelja ovde i naših polaznika, a to je da sa vrlo malo, ali upornog i doslednog ulaganja dobijete fantastične rezultate na kraju. Doktorka? Izvinite, upravo smo čuli brojne psihološke komplikacije gojaznosti. One su i tekako važne, a često se previde, one su nevidljive, ne postoje za mnoge od nas i zdravstvene radnike, neprepoznati su i u porodici, u školi. A naravno da je gojaznost udružena sa brojnim medicinskim komplikacijama, povišenim krvnim pritiskom, poremećajem prometa šećera u organizmu, poremećajem metabolizma masti kod male dece, zaista i mlađe od 9 godina. Dokazane su studije u kojima su i kod dece mlađe od 9 godina uočene početne promene u smislu rane ateroskleroze, metabolički sindrom, dijabetes tipa 2, to nam sve kuca na vrata. Naravno, gojazna deca su u velikom riziku za razvoj brojnih respiratornih oboljenja, ortopedskih, a tu je i kardiovaskularna bolest od koje zaista i u našoj zemlji kao i u svetu najveći broj ljudi umire. Dakle, gojazno dete, znači puno komplikacija u ranoj životnoj dobi kod odraslih i to u ranoj odrasloj životnoj dobi i ono što je strašno i kraći životni vek. Negde od 5 do 15 godina u proseku naša gojazna deca će živeti kraće od svojih roditelja. To je, nažalost, ono što će obeležiti ovaj vek, pored, brojnih dostignuća u svim sferama, znači i kulture i nauke i
Znači, najduži životni vek je obeležio prošli vek za svo stanovništvo, ali nažalost danas govorimo zbog ovog ozbiljnog problema o kraćem životnom veku naše dece. I naravno da treba da preduzmemo sve mere i da angažujemo timove stručnjaka za rešavanje ovog problema, je neophodan multidisciplinarni pristup i svako naravno da svoj doprinos da se pomogne porodici i detetu da za što kraće vreme, ali bezbedno, dođe i ostvari neku poželjnu težinu, a onda ćemo dalje razmatrati. Znači, porodica treba da se vrati tamo gde je bilo mesto. Mi smo se malo izgubili, mislim, porodica se malo izgubila u Srbiji, ja imam taj utisak. Pretpostavljam da će se i naši gosti koji nas slušaju u tome složiti. Sad dolazimo do onog pitanja izobilje koje nam je doneo napredak, novac, a to je pre svega hrana koja je upakovana onako, koja je slatka, šarena, pa je postala brza, pa je nama lakše, evo ti kupi nešto za užinu, evo ti nešto pojedi, ja ako si nesrećen i depresivan, hoćeš malo čokolade, bit će ti lakše. Pitanje za Milicu Cvijović, evo i mi odrasli na kraju krajeva kad želimo da skinemo neki višak, Vesno, ja se izvijam, pa nam je teško. A kako onda sad detetu, evo ja imam dete koji u pubertetu i koje, mislim, voli dede slatkiše, taman i ima višak. Ona kaže, mama, ja znam da to nije dobro i da to nije zdravo, ali kaže, ja to moram da pojedem. Kao što ste sami rekli, invazivan napredak razvoja tehnologije proizvodnje hrane donosi opet one druge loše stvari, a to se odražava na zdravlje kompletne populacije. Kad pričamo o deci, ja sam praktičar, radim u jednoj od predškolskih ustanova Beograda i kroz iskustvo koje imam u stažu od 19 godina, prosto vidimo da su negde navike ključna stvar. A navike se formiraju u prenatalnom periodu, imali smo prilike da to čujemo od naših pedijatara u prethodnim panelima. Zatim u onom periodu, već kada se kreće na dohranjivanje odojčeta, od 4. do 6. meseca to kreće po preporukama pedijatra, pa onda date toj deci prvo što se da najčešće je slatkiš, odnosno sladak voćni sok, što je pogrešno, priznaćemo. A onda, naravno, odgovornost za sve to što su deca takva imamo svi mi, koji se na ovaj ili onaj način bavimo decom. Počev od toga da će najuža rodbina kada odlazi u posetu poneti slatkiše. Od činjenice da će... Veliku čokoladu od 300 grama. Počev od činjenice da će, naravno, onaj ko se kratko bavi decom od babysitterki, ako ga povede u šetnju, opet poneti neki keksić, sok, pa još ako dete nije htelo da pojede hranu, da li je to doručak, ja sam imala ta iskustva, jer pre posla ovog radila sam i neke druge poslove i na moju sreću i zadovoljstvo to je bilo sa decom, što je opet pogrešno. Zatim, mi koji smo sa njima u praksi, kojima je to profesija, nutricionisti, vaspitači, imamo situaciju da nam roditelji u vrtiće donose dosta grickalica. Rođendan ne može da prođe bez puno grickalica, verujte. Mnogo energije ulažemo, mnogo pisanja, mnogo roditeljskih sastanaka i jako teško izlazimo s time na kraj. Sad, ono što sam uspela pre 10 godina je da deca ne dolaze sa kiflama, puter kiflama, žužu, pecivima, jer dobijaju doručak koji je zasnovan na principima pravilne ishrane. Ja ću kratko nešto posle reći o tome. Sada te grickalice, onako kad pričamo, prvo imamo aktive sa vaspitačima, pa onda sa roditeljima, to se malo iskriva. Sad ono na što krećemo mi prosto svesno da koristimo da bi to izbacili jeste što, nažalost, imamo sve veći broj dece alergične na pojedine vrste hrane u vrtićima, pa onda zbog toga negde, iskreno, ja sam upotrebila to kao, sad mi je moment da to izbacimo, pa smo ja i koleginica uputile zvaničan dopis direktorima da zbog te dece za koje ta hrana može predstavljati rizik da se to izbaci donošenje grickalica, raznih slatkiša. Rođendan se može proslaviti i sa voćkama koje se donesu, pomoranđa, limun, banane, napravit će kuhinja voćnu salatu, uradit će se aktivnost gde će se od toga napraviti i torta. Ima mnogo toga što mi možemo da uradimo, ali... U čemu je problem onda? Pa, znate u čemu je problem? Problem je, ja bih rekla, sistemski.
ako imam iskustvo da sam u jednu školu gde sam bila angažovana kao predavač za obeležavanje meseca pravilne ishrane, a škola pritom obrazuje buduće gastronome, kuvare, mesare, pekare, poslastičare, kada sam ušla, prvo me umesto prijavnice susrela pekara sa onim lisnatim testom. O čemu mi onda pričamo? Preko puta je samo kiosk sa gaziranim pićima i raznoraznim drugim sokovima i grickalicama. To je nešto što bi po meni, i ja verujem da ćete me svi u tome podržati, trebalo, kao što smo i kockarnice, prosto negde definisati pravilima, aktima pravnim, i već trebalo bi malo da se pozabavi i sama država time. Da malo više sluša struku, da političari malo više se okrenu struci i da negde od struke krenu predlozi za donošenje nekih akata koja će učiniti dobro našoj deci. Ono na šta bih se još osvrnula je sledeće. Navike u ishrani, odnosno način pripreme hrane. Nažalost, nemamo dovoljno znanja, ne radimo na edukaciji, odnosno obrazovanju iz te oblasti, pa sve ono što se previše tretira i što danas u ovo vreme, prosto kad je trka za životom, da kažem, za vremenom koga imamo svi malo, negde nam treba mnogo vremena za pripremu hrane, a u stvari je sve obrnuto. Biološki je najvrednija hrana koja se kratko tretira. Znači, što više sirove hrane, što više sirovog voća, povrća, salata, kratko tretirane hrane, ne trebaju se kuvati supe satima, ne treba da krčka sarma 5 sati, potpuno je pogrešno. Evo, ovde su i lekari, pa neka me demantuju ili neka me podrže. Prosto, hrana koja se dugo tretira, nema žive enzime, ubijaju se vitamini, dijetna vlakna. Znači, od te hrane imamo malo koristi, a mnogo vremena treba za njenu pripremu i onda se to za naše roditelje, majke, bake, ko već sprema, to je jako puno vremena, a u stvari uopšte ne mora tako da bude. Od činjenice da u vrtićima smo nešto i uradili, bar u Beogradu, imamo zaista asortiman namirnica koji je zaista nutritivno biološki vredan. A šta to podrazumeva? Podrazumeva učešće svih grupa namirnica, znači od mleka, mlečnih proizvoda, od kategorija mesa koje su selektivnije, znači to su prve kategorije, pileće, juneće, svinjsko, zatim ribe, riblje konzerve, tipa tunjevine, sardine, skuše, puno raznih žitarica od celog zrna, znači integralnih žitarica od pirinča, pšenice, kukuruza, šećerca, svega toga. I ono što će vas iznenaditi, ali ovo je zaista priča iz prakse, deca jako lepo to prihvataju. A posao koji radim, kažu da ga dobro radim. Naučilo me dete. Verujte, to je zaista nešto što koristim priliku da svuda gde mogu to kažem. Kada sam počela da radim posle 10 godina, bila sam van struke i došla u svoju predškolsku ustanovu, nekako posle 20 dana u jednom od naših vrtića bio je seminar stručnih saradnika, psihologa i pedagoga cele Srbije. U tom vrtiću ljudi su posle ručka koji su deca obavila trebali da se smeste u dečije sobe, oni su izašli, ima vrtić lepo dvorište, da i oni pojedu ručak koji je isti kao dečiji, ali su to malo radnici u kuhinji, odnosno kuvari onako doterali, ukrasili, dodali. Eto, ja sam se desila u momentu kad su već deca izašla napolje i jedan dečak, pa mislim da nije imao više od 4 do 5 godina, žena je to vozila na kolicima servirnim i ja sam bila sa njom, bili su tu još vaspitači i rukovodilac vrtića i dete je potrčalo i onako pogledalo i reklo kako je ovo lepo, verujte, zaboleo me želudac. U sebi sam rekla sebi, ako ja ostanem ovde da radim, bit će vam sve lepo. Zaista dala sam sve od sebe. Sutra dan je odmah bio sastanak sa svim kuvarima i rekla sam, deca će, vaš posao je odgovoran, vaš posao je lep, radite za najlepše što imamo, najvrednije, kreativan je i ulažete puno truda, ovo je kvalitetna hrana, skupa i ništa nismo uradili ako to završi u pomijama. Da se to ne bi desilo i ja ispričam, hajte da uradimo da ta hrana lepo izgleda.
I verujte da je to se isplatilo. Od dece, neko je rekao ovde od kolega učesnika da možemo mnogo da učimo. Da, možemo. Zato smo svi podjednako odgovorni. I oni koji se malo bave decom, roditelji primarno, od struke, od onih koji se druže sa njima, borave sa njima, vaspitača, svi smo podjednako odgovorni. I svi treba da učinimo vrlo malo da bi ta deca dobila puno. Posle godinu dana kada su došli tehničari iz Gradskog zavoda da uzmu uzorke za kontrolu kvaliteta obroka, tehničarka koleginica je pitala decu kako vam se sviđa hrana u vrtiću? Kao iz topa odgovorio, da, ovde je sve ukusno i lepo servirano. E sad, imam i drugo iskustvo, recimo kada smo po prvi put Ja sam što vas prekidam, ali to je pitanje, znam iskustvo iz vrtića kada vam dođe dete ili vas osramoti pred vaspitačicom, koji kaže, jo, vaše dete pojelo brokoli ili neki kupus, kelj koji u životu ne jede kod kuće, ono kaže, moja mama to nikad ne kuva. Kako sad to u vrtiću, ovo je super, a kod kuće je to ono kao bljak bez veze, ja to ne volim. Ja vas sad slušam i prosto rekao se pitam gde sam pogrešila. Evo dok nastavite da kažem da mi gledamo, dok vodimo ovaj razgovor, Čigoticu i decu koja prolaze ovaj program i nadam se da sve navike koje su tamo stekli doktorka ostaju za posle. Znači, kako sad da ne bude moja mama to nikad ne sprema? Ili je to psihologija? Ja sad ne znam. Pa ima sigurno jednog i drugog. Ja se sećam kad je meni sestra na preventivi vrtića došla i rekla, ali znate, dete je, kad je dobilo kajganu sa prazilukom, zaplakalo jer to nikad nije probalo. Stvarno mi to zeleno. I sad ja kažem, i ona kaže, joj Veco, molim te, nemoj ovo. Ja kažem, vidi Mila, sad je zaplakalo, sutra će da gleda, preksutra će da proba, 4. put će da pojede. Tako je bilo. Posle, recimo, 2-3 meseca ona dolazi, jao, Miko, pa ti si tako bila u pravu. Ja kažem, ništa, iseckat ćemo pa ćemo pored. Kaže, deca to sad jedu. Znate, treba biti uporan, ne na način prisile, to će koleginica, psiholog mnogo bolje od mene da objasni, a ne na način da to dete mora, nego da moraš ili ćeš se razboleti, moraš ili će ti porasti rep, puši, šta? Pa da se priča, pa onda je tu i društvo, pa onda se tu organizuje, recimo, kulinarske radionice sa decom su nešto fascinantno. Recimo, imala sam prilike da za jednu kompaniju, da kažem, koja organizuje te radionice, budem konsultant i ja sam bila oduševljena. Verujte, da deca su pojela nešto što sam i ja imala zebnju, a na moje insistiranje je to ušlo, rekao gotovo, ja sam sad izgubila posao koji mi je dragocen, ali nije mi to toliko važno koliko, šta će reći roditelji koji su to sve gledali, verujte, da je bio neki namaz od semenki suncokreta, maslinovog ulja, ne znam, ruzmarina, još nekih travčica. Ne znam ni da li bi ga ja pojela. Ali deca su bila uzrasta od 7 do 9 godina. Oni su to tako pojeli. Slatko? Da su tražili da odnesu svojim braći i sestrama, mlađim ili starijim koji su ostali kod kuće. I ja sam tako bila presrećna da onda koleginica koja je opet, čula smo se telefonom, nije u ovoj zemlji, kaže, prosto je neverovatno, kaže, ja to kao hrabra si bila, pa sad moram da vas prekinem, kad već govorite o toj hrabrosti, da mi to čujemo da li je zaista tako u praksi, da pitamo Milenu. Milen. Jesi ti jela ovaj čudesni neki namaz ili već nešto slično tamo što su vam pravili pa su rekli da je to super? Ajde kaži mi kako je tvoje iskustvo i koliko je teško zaista se navići na tu zdravu hranu, da jedemo nešto što treba da nam daje energiju, a da se pritom osjećamo dobro. I da gledamo slatkiša onako na stolu. Sokove. Sa ravnodušnošću. I da pijemo vodu. Znate kako, ja sam pre 3 godine pošla prvi put na program Čigotica i stvarno imala sam razne predrasude, naravno raspitivala sam se kako, šta. A koje si predrasude imala to? Pa prosto kako će me društvo prihvatiti, kako su ostala deca tamo, kako ću moći bez roditelja i to je, prvi put sam bila 3 nedelje, kako ću moći da se odvojim. Bila sam tu sa drugaricom iz odeljenja i bilo je to sve mnogo lakše i čitala sam naravno komentare na internetu i dobijala sam razne komentare kako je hrana neukusna, kako ne može tamo da se podnese, kako...
bilo je baš onako rigoroznih komentara, međutim, kada sam došla prvi put na Čigotu pre 3 godine, ja sam se stvarno oduševila. To je sve bilo drugačije, to je tako tamo toplo, to uopšte nije bolnica, to ne predstavlja za mene bolnicu. Ja sam upoznala sjajne ljude, doktorku, trenere, fizioterapeute, psihologa, sve ljude, da sad ne izostavim nikoga, društvo. Stekla sam prijatelja do kraja života, jer mi smo tamo došli sa istim problemom i sa istim ciljem i tu smo zajedno svi da rešimo i svi jedne druge podržavamo, što je stvarno sjajno. Treneri koji tako dobro i istrajno rade sa nama, toliko su uporni i kad god ne možemo, uvek su tu da nam pomognu, koliko god mogu, stvarno, ja bih se uvek vratila i bila sam... Pa evo vidim da ćemo mi tamo da idemo na odmor. Dobro došli. Po ovoj priči. A kaži mi, jesi imala krize, kad sad pričaš, jo, sve je divno, sve je super, mislim, i hrana je jedna oblik zavisnosti, je li tako, doktorka? Posebno zavisnost od slatkiša, od Coca-Cola. Da kažem da smo imali dečaka koji je iz Vojvodine i do dolaska kod nas i lečenja u našem centru pio je 7 litara Coca-Cola dnevno. Prosto želim sa vama da podelim taj podatak i plašim se da će neko da ga prevaziđe. Znači, ali on je uspešno rešio taj problem. I više ne pije Coca-Cola. Pije samo vodu, pošto je sve kod nas definisano i mnogo je unapredio zdravlje. Jesi imala krize, Milena? Evo, sad ću vam reći, iskreno, stvarno nisam, jer mi tamo o hrani ne razmišljamo. Čekaj, šta si voljela da jedeš pre nego, mislim, šta si najviše jela, šta ti je pravilo problem? Kada govorimo o hrani, čuli smo od psihologa šta sve može da bude uzrok što nas nagoni da jedemo preko svake mere i da nam stvara problem da imamo više kilograma. Pa znate kako, nisam... Da li se tvoja hrana sad, u odnosu na pre nego što si otišla na Zlatibor, promenila? Naravno da se promenila i neke navike su se promenile i ja sam to prenela i na moju porodicu i sad je sasvim drugačije su navike. Ja kažem, i pre Čigote nisam se ja toliko nezdravo hranila, samo su to bile količinske veće porcije, sad se to sve upola manje. Ja sam na Čigoti smršala 18 kilograma i ne nameravam da stanem, prosto postupno i strpljiva sam u tome, to su mi naučili gore ljudi na Čigoti i stvarno ja sam zadovoljna i stvarno veliko hvala i toliko volim da se vratim i nameravam sad isto da... A jel spremaš ti nešto od hrane kod kuće? Pa kad imam vremena spremam i uglavnom proju, evo kad spremam, uvek dodam neke semenke ili tako nešto. Sad ćemo pitamo tatu. Muškarci su poznati kao dobri kuvari kad to hoće, bez obzira što ostane gomila prljavog suđa posle da se sredi. Tata, ko vodi glavnu reč kod vas u kući kada je u pitanju spremanje hrane s obzirom na problem koji Milana ima? Jeste promenili sad svi u porodici navike, zaista? Dobar dan, ja hoću još jednom da vas pozdravim. Meni je zaista prijatno u ovakvom društvu i pomalo se osjećam onako... Vi ste kao u haremu. Sa kraja, bojim se da ne pobegnem. Ne, do tamam posla. Ja mislim da Robert Čoban će da vas zaustavi ako sad krenete da silazite dole. Neću da napustim brod koji dobro plovi. Mi smo jedna, da kažem, normalna zdrava porodica. Naš 4-člana porodica je, sin i majka su ostali, ćera i ja smo došli ovde. I smatramo nešto što je pozitivno da doprinesemo, da iskažemo neka naša osjećanja. Je li bilo teško suočiti se sa tim problemom kad već pričate o porodici? Složen je problem. Ja sam po prirodi matematičar i nema formule da vi to prenesete i da za svakog to važi. Svaka osoba je... Za sebe. Svaka osoba je sistem. Milena je dosta bila aktivna, dok je bila mlađa i sportom, sticajem okolnosti drugih, prekinula je to, a to je prouzrokovalo, da kažem, smanjenje aktivnosti. Mi imamo tu, kao roditelj, posmatram, ako mogu da izdvojim, današnje doba, zaista sve ovo što su učesnici rekli, to je evidentno. Osnovni problem što mi imamo zdravu neishranu, odnosno namirnice, jer danas je težnja, zamislite, vi odete da kupite neke namirnice,
a on u rukavicama to bere ili ne znam u čemu paradajz iznosi na pijaci, a juče ga je prsko ili ne znam u kojim kakvim životnim namirnicama u što kraćem roku da postigne što veća količina, ne znam, znači pre svega nezdravo je okruženje po pitanju ovog. Drugo što ja, evidentno gledajući ove slike, pa se vratim u svoje detinjstvo, a ja potičem iz prirode, i prirodi treba da se vratimo, deca su danas neaktivna. I u takvom okruženju žive da nemaju dovoljno aktivnosti. Nije problem koliko se unese hrane, nego koliko se potroši. Nego kako se potroši, da. Znači, koliko se potroši. Ako vi unesete i 100 kalorija, ali ne potrošite ni 50, onda tih 50 je suvišno. A s druge strane, i mama je tu zaslužna zašto smo ovakvi, zato što ona dobro kuva i sprema i onako tradicionalno jela i da ne uredimo mamu, onda smo morali sve ostalo. No, zaista evo, vratit ću se na ovo, znači ja sam taj bio koji sam s jedne strane zaista Milenu podržavam u svakom nastupu njenom, ali kao neki akcijaš koji imaju iza sebe 6-7 akcija saveznih, ovako vid druženje, to je nešto tako dragoceno, da vi ne dobijete samo u onom smislu da rešite problem koji je krucijalni, koji je težni. Tako vi oplemenite taj život. Znači, Milena pre tog odlaženja i sada, to je drugo dete. Znači, ona je u stanju sa takvom emocijom, znači, ona se u određenom trenutku nije mogla otići i ona je ujutro rešila na autobus i otišla je do doktorke gore. Znači, ona kad je prišla čigoti, kad je ono sve, to je takve su emocije da ona prosto nije mogla, a to doktorka bolje zna. Znači, kad god može, ode, ali ne zato što je hrana tamo, nego zbog društva. Sadržaj života gore, u toj grupici, gde vi imate totalno upravo ono što sam rekao da je aktivnost, trošenje energije. Znači, od ustajanja, od šetnje, od plivanja, od vežbe, od radionice u večernjim satima od 9 do 10, pa ne znam da li je to ovako ili onaka žurka, a to su pokreti, to je trošenje energije. Posle ću da pitam Milenu da li je nešto tako moguće primeniti u ovom okruženju. Doktor, hteli ste nešto kažete? Hvala vam što ste malo prezentovali naš program, svaki dan je jasno definisan, znači to je ono što deci treba ponuditi, sadržaj, ne prazne priče. Red, radi, disciplina, jel? Znači, zaista svaki dan je jasno definisan, počinje sa jutarnjom šetnjom, možete videti neke naše fotografije i hvala vam što ste ih primetili. Na Zlatiboru je lepo uvek, bilo koje godišnje doba da je u pitanju, program traje tokom cele kalendarske godine, malo veće interesovanje kada su raspusti. I do sada je, znači, lečeno oko 3700 dece iz svih delova ove naše zemlje, zaista iz različitih nacionalnih, verskih, sociokulturoloških sredina. Imali smo pacijente iz zemalja u okruženju i nekih većih evropskih centara. Divno je raditi sa decom i videti njihov preobražaj, kako kažu i roditelji kada dođu da ih odvedu kući, pošto svi koji dolaze putem uputa koje finansiraju Fond zdravstvenog osiguranja, roditelji ne ostaju. Znate, to je malo problem kada ostanu. Puno dece, evo i Milena se rekla, nikada nije odvajala, tako da bude tu suza prvi, drugi dan, ali verujte, oni se tako lepo uklope, zavole aktivnosti koje, znači, su pored šetnje, plivanje, o tome će nam reći nešto Jelena, ali vrlo važan deo programa su predavanja zanimljiva, znači oni moraju da nauče kako nastaje gojaznost, komplikacije gojaznosti, kako se leči gojaznost, tu su izuzetno zanimljive psihološke radionice, rad sa nutricionistom, priprema hrane i u večernjim satima svako večer imaju druženje sa animatorom, tako da u ovoj ustanovi koja je bolnica, a zapravo ne liči na bolnicu, i zapravo uz jednu harmoniju koju stvara grupa vršnjaka i podršku Čigotica tima, verujte, uspeh je zagarantovan.
Za ovu mladu generaciju koja nam je sve gojaznija i gojaznija, kažu da je sedeća sticajem okolnosti, napretka tehnologije, kompjutera, telefona, tableta, svih mogućih naprava koje nam omogućavaju sve to na dugme, a pored nas kesa, čipsa, Coca-Cola, kokice i svega ne. Kako animirati dete da se bavi sportom, bilo kakvom fizičkom aktivnošću? Moja generacija odlasla tako što se je urcala po dvorištu, mislim, zato što nije bilo ni kompjutera, ni telefona, bio je crtan i u 7:15 i to je bio kraj. Pa dobro, danas... Da, ili Duško Dugovuško. Dobro, današnja deca u suštini su igru napolju zamenila igru na kompjuterima i vidjet ćete decu da su sve prisutnije, samo im se razvijaju ti paučevi, mislim, najbolje, i stalno pipkaju po tim dirkicama i to je njihov svet. Znači, kako pokrenuti decu na aktivnost? Videli ste ovde po našim sličicama da kod nas na programu samom ima puno aktivnosti. Malo ćemo kasnije ispričati koje su to aktivnosti. A za sam početak da vam kažem da gotovo deca koje imaju problem sa gojaznošću, to su deca koje uglavnom izbegavaju fizičku aktivnost i imaju ne samo strah od nje, nego i odbojnost. I sa takvom decom treba biti jako oprezan, na početku proceniti u stvari šta oni to mogu da urade. Znači, zbog toga mi radimo i testove fizičkih sposobnosti, odnosno procenimo njihovu motoriku i vidimo šta oni mogu u datom trenutku da urade. Na osnovu toga propisujemo im i programe za bavljanje fizičkim aktivnostima. Znači, vi ne možete odmah od deteta zahtevati da ono radi mnogo toga, pogotovo ona deca koja su došla iz totalne pasive. Na početku našeg... Šta znači, Jelena, totalna pasiva? Pa to su uglavnom deca koja nemaju fizičku aktivnost. Znate, nekada je bilo po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji preporuka da se 3 puta nedeljno bavite fizičkim aktivnostima. To je uopšteno bilo i za odraslog čoveka, a danas je preporuka da to mora biti svakodnevno, zato što su sve naše aktivnosti danas svedene, što se tiče potrošnje energetske, na minimum. Kakva je aktivnost u školi, kad već govorimo o tome? Upravo o tome. Mislim na časove fizičkog. Danas deca uglavnom sede, što se tiče časova fizičkog vaspitanja, jako je mali broj časova u školama. Fizička aktivnost bi trebala da bude svakodnevna. Deca eventualno ako se bave nekim sportom van škole, onda se odvaja neko vreme za fizičku aktivnost. Nekada su deca jedva čekala da iz škole istrče da bi se igrala, da bi skakala, da bi preskakala, da se negde popenju. Danas nećete da vidite decu po drveću kako beru trešnje i... Pa nećete, zato što ako vam se dete u Tašmajdanskom parku popne na drvo, mama će viće, njo, nemoj, pašćeš, polomićeš se. Nama naši roditelji nisu govorili pašćeš, polomićeš se. Mi smo imali mogućnost da se igramo, tako je. Nisu nam branili da se igramo, nisu išli za nama vikali, nemoj da trčiš, oznojićeš se. Danas roditelji se plaše da će se dece uprljati, odvedu decu u parkiće, obuku ih kao da su pošli na modne piste i samo kažu ne pipaj, ne sedaj, ne penji se i tako dalje, kao da su oni lutke za šetanje, da se roditelji prikažu. Znači, od najmlađeg uzrasta jednostavno deci mora se vratiti to pravo na kretanje. Znači, deca su uskraćena u današnjim uslovima za kretanje. Najlakše je roditelju dati detetu crtane da gleda i vidi kako je divno i mirno. Ja sam juče bila na jednom predavanju i bilo je 2 dece. I meni je bilo začuđujuće što su deca tako mirna. Nijednog trenutka nisu ništa rekli. Ja sam samo jednom pogledala, a su imala po tablet ispred sebe i oni su bili u svom svetu, zato su bili mirni. A priroda deteta nije da ono bude mirno i da ono bude statično. Ono traži kretanje, traži akciju. I evo sad malo da se vratimo na naš program, pošto je bilo dosta slajdova, ne znam koliko ste mogli da ispratite. Deca kada dođu kod nas na program koji imaju problema, znači rekli smo sa svojim kretanjem, odnosno oni se nerado uključuju u fizičke aktivnosti i na časovima fizičkog, zato što se osjećaju manje sposobnim od svojih vršnjaka. Kako ih vi animirate? I evo odlično pitanje, znači kada dođu gore, oni se nađu jednaki među svima. Znači, to su sva deca koja imaju isti problem. Prvi problem njima je da se skinu da dođu na bazen u Kupaći. Jer ta deca nisu išla na bazene baš iz razloga što ih je bilo sramota. Ali kada oni vide da se svi skinu u Kupaći kostim, svi se skinu u Kupaći kostim i rade vežbe u bazenu. Na jedan jednostavan način da deci omogućimo
u tom izboru koji smo mi napravili za fizičke aktivnosti, šetnje, vežbe u bazenu, vežbe u sali, znači oni imaju mogućnost da se isprobaju u svakom sportu, da ih naučimo elemente košarke, odbojke, fudbala. Oni su tu sad razvijaju i socijalizacija jako bitna. Do tog trenutka njih su izolovali možda u školi zato što nisu bili fizički sposobni da se uključe u neki sport. A ovde su svi oni jednaki i onda jedva čekaju da se dokažu i da pokažu da i oni to mogu. I polako, znači treba svuda strpljenja. Ne možete vi očekivati sada od dece da će oni odmah, jedva čekaju da dođu da idu u šetnju i tako. Prvi dan, to je njima strašno, kao ja, idemo u šetnju, idemo po šumi, pa sad tu je neravan teren, pa to. Drugi dan već primećuju i cvrkut ptičica, vide i cvetiće i pitaju, kad ćemo da se popenjemo na ono brdo? I svako osvajanje novog brda, svaki uspeh za njih je veoma veliki. Osjećaju se posebno, osjećaju se da su nešto uradili za sebe, ono što nisu pre toga mogli. Nakon nekog dana već počinju i da trče. Znači, jedan devojčica je rekao, jao Bože, ja se ne sjećam kad sam zadnji put potrčala, ja se osjećam lako i mogu da trčim i mnogo sam srećna zbog toga. Takve navike i posle zadržavaju, pretpostavljam, kada se vrate. Program je 2 nedelje, oni mogu ponovo da se vraćaju, je li tako? Preporuka. Kakva su vaše iskustva? To sam htjela da vas pitam. Od povratka, kakva mi je povratna informacija? Koliko zaista njih, znači šta govore statistički podaci? Mi želimo da im promenimo ponašanje. Učestvujući u našem programu imaju mogućnost da biraju između zdravih i nezdravih životnih stilova. Sa malim promenama u dužem vremenskom periodu sigurno će ostvariti uspešnu redukciju telesne mase. Ono što se desi boraveći kod nas, a znači moramo reći da imaju hipokalorijsku, uravnoteženu ishranu, kao i fizičku aktivnost, ishrana je individualno prilagođena svakom pacijentu. 5 obroka, između obroka se pije samo voda i čaj, ukoliko požele, eventualno limunada. I znači za tako kratko vreme, ne samo da se redukuje težina, kod njih se poprave zapravo metabolički faktori rizika koji su prisutni, normalizuje povišen krvni pritisak, dobiju u kondiciji, znači aerobne sposobnosti su značajno bolje, a nas posebno raduje što dobijaju na samopouzdanju. To su druga deca. Znači, ono što je najvažnije je da shvate gde su grešili i sa malim promenama, ako se odreknu samo 1 čaše soka, oni za godinu dana mogu izgubiti 3 do 5 kilograma. Mi ih savjetujemo da sa tim malim promenama u ishrani uz to povećaju fizičku aktivnost, najmanje 60 minuta dnevno, poželjno je 2 sata ako bi moglo, to bi bilo idealno za decu koja imaju veći stepen gojaznosti, a da sedentarno ponašanje, dakle vreme koje provode uz TV, kompjuter, mobilne telefone, svedu na najmanju moguću meru, a to znači 2 sata dnevno. Pažnje treba da se posveti i na san koji je sve slabije kvaliteta, a naravno kad pogledamo kakve su spavaće sobe, odnosno sobe u koje naše deca spavaju, pretrpane sa raznim uređajima, TV aparatima, kompjuteri, tu su, ne znate šta nemaju, naravno da onda san ne može biti kvalitetan i dovoljno dug. Znači, moraju spavati 7 do 8 sati dnevno. Zato je važno da se napravi i odgovarajući ambijent u sobi u kojoj dete spava, da se iznese sve što je višak i naravno da im se omogući da pravilno rastu i razvijaju se. Mi sa njima kontaktiramo, verovali ili ne, oni čak i pišu, to su mnogi zaboravili kako izgleda dobiti razglednicu, dopisnicu, pismo. Mi se obradujemo kada to dobijemo, imamo komunikaciju i preko našeg sajta, Facebook profila, koji nam puno pomaže da ih kontrolišemo, to je jedna eksterna kontrola, zato što nas izveštavaju i šalju fotografije, tako zakazujemo i preglede, znači na razne načine i upravo ćemo objaviti rezultate naše studije koja prati dugoročno praćenje pacijenata koji su lečeni u našem centru i vidjet ćemo da li je volja, motivacija
tako je deci pomogla da reše ovaj problem. Lečenje gojaznosti je zahtevno, mukotrpno i nažalost vrlo često smo neuspešni u rešavanju ovog problema, a ako znamo da je za lečenje izuzetno značajno samopouzdanje, motivisanost, podrška porodice, dobra edukacija, nikad ne odustati od edukacije i kontrolnih pregleda, moramo biti strpljivi i shvatiti da je vreme neophodno. Da, u ludom vremenu čini mi se da nam nekako najviše nedostaje strpljenje. I evo, da dam i reči Nataši Vukuje, mladoj mami, inače koja se bavi tom nekom motivacijom, jel tako, životnom, ne tom nekom, izvini, ličnim razvojem, pa da nam kažeš, Nataša, šta ti to radiš i kako motivišeš ovu gradsku decu koje vidimo ne ispuštaju telefone i ostale naprave iz ruku da se pokrenu? Moram vam reći da u cijelom ovom izlaganju bojim se da mi nedostaje jedan najozbiljniji deo. Ja sam vrlo srećna što mi imamo Čigoticu i negde meni kamen sa srca padne kad znam da ne daj Bože da dođe do takvog stanja, da znam gde ću da se obratim. A šta ćemo sada sa, evo i mladim roditeljima, ja sam mlad roditelj, šta mi to da uradimo sada da ne dođe do toga? Ja mislim da se tu postavlja jedno glavno pitanje, ko tu preuzima odgovornost? Naravno, kada nije slučaj, kada ne postoji zdravstveni problem prethodno. Znači, tu se ograđujem, pričam, imam zdravo dete i prosto se trudim da izvedem kao svaki roditelj svoje dete na pravi put. Na koji način? Ko je odgovoran? Roditelj. Ovde dolaze već malo starija deca koji nemaju određene navike. Šta su roditelji radili do 7. godine? Kaže, ali nemamo vremena. Nemam ni ja vremena, pustanem ujutru pre vrtića, razvučem strunjaču za jogu i uzmem kao pustim na televizor. Đurđe, ajde da vežbaš sa mnom. Ona kaže, mama, ne mogu. Ja kažem, nema veze, ajde samo ja da odvežbam i ne gleda se crtani. Detetu šaljem poruku da je prosto normalno da iako nema vremena, iako ide u vrtić, sutra će ići na posao, da je normalno da posveti sebi 10 minuta da vežba. Onda smo mi skloni kao narod generalno da kažemo, ali ne radi se fizičko, tu je problem. Ali ne radi se u vrtiću to i to. Eto, tu je problem. Ne, ja kad vidim jelovnik, kao i svaki roditelj, uvek mene Đurđe pita šta mi je za doručak ujutru u vrtiću, a meni srce ovoliko kad čujem da ima varivu od šargarepe, nisam znala ja da postoji, ja je pitam posle vrtića, Đurđe, kakav je bio ručak? Malo sam pojela, u stvari sve sam pojela, ali nisam tražila dodatak. Što znači da postoji opcija i za dodatak. Imamo mi odlično uređen na jednom nivou sistem, ali roditelji su odgovorni za neke stvari. Nemojmo preskakati taj deo. Ako vi dođete i posle takvog ručka, ajmo picu za večeru, šta smo onda uradili? Pa to je tačno, ali se u jednom, evo, i psiholog može sad i da me demantuje i ne demantuje, ne bi složila da je roditelj jedini primer. Ja govorim sad iz ličnog iskustva da jesam, u mojoj bi se kući jelo onako kako ja jedem, voće, povrće, zdravo, ne bi niko pomislio ni na picu, ni na slatkiše, prosto ni na nedostatak fizičke aktivnosti. Sad ću da pitam, gde sam ja kao roditelj pogrešila ako se ja hranim zdravo, ako vežbam, a moje dete apsolutno to ne radi? Ja ću sada vama odgovoriti, mikrofon, izvolite. Ja ću vam sada odgovoriti na to pitanje vrlo koncizno. Roditelji jesu prva karika, ali roditelj ne može apsolutno u potpunosti da bude odgovoran za ono što je kulturološka norma, za ono što je marketinška politika, za ono što u svemu mi učestvujemo. Hvala vam. Međutim, ono što je važno jeste da treba prihvatiti značajan deo odgovornosti kao roditeljstva. U čemu ste vi pogrešili? Hipotetički da uzmemo zaista da ste pogrešili. Prvo i osnovno, ono što je važno jeste, vi jeste, ne samo za hranjenje, to morate da shvatite, roditelj je model ponašanja za sve vrste ponašanja, od toga kako govorite kod kuće, kako se oblačite, kako se hranite. Ono u čemu je moglo da se promakne, a to je ono što sam malo pre htela da vam odgovorim i što vam je doktorka lepo započela priču, a to je da
Roditelji su bolećivi na svoju decu, oni ne mogu da postave tačnu i jasnu granicu kada nešto treba ili ne treba da se uradi. Vi znate šta treba, ali vi ne budete kao roditelj dovoljno dosledni zato što ste bolećivi na svoje dete. Zašto ovaj program funkcioniše tako dobro? Zašto ovo o čemu koleginica govori u vrtićima radi tako dobro, pa kažete prvo probate pa... Zato što, znate, mi imamo situaciju kada se deca hrane pa nešto neće, doktorka priđe pa ih hrani. Ono o čemu je važno, vi to nikada kod kuće ne biste uradili. Vi uradite nešto demonstrativno, kažete, to je zato što sam ja tako rekao. I dobijete otpor. Ili dobijete još zanimljivu situaciju, dok si pod mojim krovom i ja ovako mogu... Kako ja kažem. Da vam kažem, ja to mogu tako u nedogled. Ono što je važno jeste kada imate ovde ovakav, kao što imate primjer ovde, imate sistemski pristup, vi dajete povratnu informaciju, vi budete model ponašanja roditelju, šta on sutra kod svoje kuće treba da uradi. Roditelji su umorni, mi imamo jako puno razumevanja, vremena nisu laka, ne mislim u materijalnom smislu, mislim i na porodičnu egzistenciju, jako je teško, tako je, jako je teško. Ali morate biti dosledni u svojim zahtevima. Tražiti pomoć. Tako je. Sad imam pitanje za sve vas ovde na pozornici, za sve vas. Kako onda sistemski rešiti problem? Kako sad tu Čiguticu da mi preselimo u svaki grad u Srbiji, u svako mesto, na kraju krajeva u svaku školu? Kako vi sada edukujete, mislim, pre svega i decu, ali i roditelje? To je onda negde tu problem. Da li je to uopšte moguće ili to je jedna utopija? Za lečenje bojaznosti neophodna je podrška zdravstvenih radnika, prosvetnih institucija, medija, znači mediji itekako važnu ulogu imaju. Znači, moramo videti kakve reklame, koliko reklama, znači, i šta gledaju naša deca. I ima li neka reklama u kojoj se, jel tako, zdrava hrana propagira, znači i tako. Tako da, zaista, verske institucije, to je izuzetno teško, lečenje gojaznosti, kompleksno i vrlo smo neuspešni. Zašto? Zato što nemamo timski pristup rešavanju ovog problema. Zato što nemamo definisane kuhinje u školama. Zato što se u školama, u knjižarama prodaje Coca-Cola, čips i tako. Moramo imati zakonsku odredbu koja će jasno definisati na kojoj udaljenosti dete može da kupi gazirani, da ne spominjemo, bilo koji slatki napitak, visokoenergetske napitke. To je sve vrlo njima dostupno. I oni jednostavno greše. Kažite pre nego što dam Jeleni reč da nas zatvori. Imamo iskustva iz vrtića, da to su deca kolega naših, koleginica, recimo koleginica defektolog, unuk je otišao potpuno, dete, znači normalno uhranjeno. Posle 2 godine u školi, već u 2. razredu, ona je došla kod mene i rekla, evo, meni treba pomoć, on je strašno gojazan. I dovela ga je i on je uspeo to leto, dok je bio na raspustu, nekih 4 kilograma, da bi posle 1, 2 godine kad smo se sreli, ja tog dečka nisam prepoznala. Bukvalno, njegove oči su bile kao 2 linije. Jednostavno, ja zaista nisam pristrasna, veoma mali broj je gojazne dece u vrtićima, bar kod nas u Starom gradu. I to je obično, ja kad primetim takvo dete, popričam sa vaspitačem i onda kažem, ajte dajte preporuku roditelju da dođe malo da popričamo. I onda pitam, da, kaže, roditelj dođe, kupi mu pljeskavicu pa ga vodi kući, a zašto ako je ručao u 2:30? Mislim, optimalnost, uravnoteženost, raznovrsnost kod ishrane je ključna su načela na kojima treba, znači sve grupe namirnica treba da budu zastupljene. Slatkiš je voćka, slatkiš je, može da bude slatkiš bez trunke šećera. Verujte da je mene... Pa napravite od suvog voća, napravite od voća. Vesna, ponudite im 2 dobre stvari. Nećemo ponuditi sok, nego 2 voćke. Videti šta oni vole. Ponudite im da idu u park ili da ih vodite na ples, a ne da gledaju TV, ne znam, neki film, crtani. Znači, moramo biti jako vešti, prevariti ih i roditeljima pomoći. Njima je pomoć potrebna, oni traže pomoć. Znači, edukacija.
je neće biti previše. I kroz školovanje. Ja mislim da već od nižih razreda osnovne škole treba da budu predmeti zdravlje, kako god se to zvalo, gde će biti uključeni i pedijatri i stručnjaci za bolesti zavisnosti. Složit ćete se, nama ulazi i narkomanija, i alkoholizam, i pušenje na široka vrata, da budu uključeni i nutricionisti, i profesori fizičke kulture, psiholozi, znači da bude jedan multidisciplinarni pristup, neka to bude i jednom mesečno, neka se uključe i roditelji da čuju i verujte, bit će rezultat. I verujte, imala sam i ta iskustva, deca pomno slušaju. Kada sam prvi put trebala da držim predavanje tinejdžerima, to je srednja škola neka bila, devojčice su padale u nesvest držeći dijete i ajde, pozvali me. Ja sam se tresla kao prut, misleći, pa ja sam čula svašta, pa ta deca neće slušati. Ljudi, nije uopšte tako. Oni su ja sam mogla da pričam 2 sata da sam imala vremena. To je najlepše iskustvo i kad god sam u prilici da pričam sa mladima, to je neverovatno lepo iskustvo i neko lično moje zadovoljstvo i verujte, koliko mi njima pružamo emotivno, toliko dobijamo. To je sigurno tako, bar na osnovu ličnog iskustva. Ljubav ne gori. Da. Izvini, samo sam htjela Milenu da pitam nešto, pošto je ona prošla ovaj program. Šta bi ti poručila, ajde ne roditeljima, nego nama odraslima, i da li je to tvoje iskustvo koje si stekla tamo moguće nekako primeniti ovde? Jer pretpostavljam ima dosta i tvojih prijatelja i vršnjaka i poznanika koji imaju sličan problem. Jeste, mi smo svi u kontaktu, što je doktorka rekla, i na Facebooku, i kad god možemo i mi se organizujemo i to su druženja, stvarno ostanemo u jako dobrom odnosu i to su prijateljstva do kraja života. A mislim, da li je tako nešto moguće organizovati u školi tvoje ovde, u gradu, u okruženju? Milena, vi se šetate organizovano koliko ja znam. Jeste, jeste. I kad god neko dođe, na primjer, evo u Beogradu, kad god neko dođe, ako je van Beograda, mi se uvek organizujemo, imamo svoju grupu, to su uvek dogovaranje. Ne prođe da neko dođe, da imam vremena da se ne čujemo, da se ne vidimo. Uvek razmenjujemo iskustva, ako je neko smršao, kako, šta je radio, uvek pomažemo jedni drugima i to je stvarno zaista sjajno kad znate da neko isto ima problem kao i vi se dopunjujete sa njim, to je stvarno neprocenjivo iskustvo. Jelena, mislim smo mi samo zagrebali ovaj problem. Zagrebali, da, a mi grebemo od jutros. Ali nam je prošlo vreme. Tako da mislim da je došlo vreme, ako nećete da vam konferencije padne, da polako pitam da li ima pitanja iz publike, je li ima, da li je moguće. Izvolite, sad ću sesti. Samo ti sedi. Ovako, imam 2 pitanja, odnosno jedno je više konstatacija. Imam ćerku koja ima 13,5 godina i kada sam shvatila da ima nekih 10 kg više, odvela sam je kod nutricioniste i ona je bila užasno rigorozna i rekla ovako: ovo ti je jelovnik. Sledeće nedelje se vidimo, izmerila je sve što je trebalo uradila, 2 kg nedeljno moraš da smršaš. Mi smo otišli kući, nakon nedelju dana smo došli ponovo na kontrolu, smršala je kilogram. Onda je nutricionista rekla: to nije dobro, to tako ne može, moraš da smršaš sa sledeću nedelju sigurno 2 kilograma. Nakon 3. našeg susreta, ona je 3. put smršala samo 700 grama, ona je bila baš je bila ljuta, uvela je još rigorozniju ishranu, izbacila apsolutno sve i tako dalje i ja sam odlučila da je više ne vodim. I primenila sam delimično taj jelovnik i moja ćerka jeste mršavila i ona i sad ima nekih 5-6 kg više, ali sam joj uvela jednu jako lepu stvar. Prvo izbacila je sve sokove, što je super, izbacila je dozirano, sada jede slatkiša, to znači vrlo malo posle obroka, jer ne mogu da joj skroz izbacim jer ima 13,5 godina i ne mogu da kažem ne možeš da jedeš apsolutno ništa slatko. Da li sam dobro postupila, to je prvo pitanje. I drugo pitanje je da li vi u Čigotici svi imate vitku liniju i da li vi pokazujete toj deci da je ono što ste vi, oni sutra treba da budu i da li se o tome vodi računa, jer ne zaboravite, svi oni gledaju upravo nas. Znači, kakvi smo mi kao roditelji, kakvi ste vi koji im poručujete kako treba da sutra budu, da li imate vi kilogram onoliko koliko bi trebalo? Hvala na pitanju.
Dakle, pristup je možda malo bio strožiji, sa malim promenama u dužem vremenskom periodu rezultati su zagarantovani. Mislim da i sam taj zadatak 2 kilograma sedmično je previše za dete tog uzrasta. Tako da vi budite uporni, znači sa malim promenama, ali duže vremena, godinu, dve, ona će rešiti problem. Kao i u svim radnim sredinama imamo kolege i znači saradnike koji imaju različitu telesnu masu, a ako neko ima i gojaznost ili predgojaznost, to deci bude primer kako ne treba. Tako da oni sve iskoriste, oni sve vide, verujte. Ako neko slučajno na kompjuteru, sve oni vide, igrice, kada je neka pauza i tako, oni sve vide. I sve koriste da unaprede svoje zdravlje. Verujte. Kaži, Jasmina. Ja bih volila samo da odgovorim na vaše pitanje. Ja trenutno radim u jednoj osnovnoj školi u Užicu i dok sam radila na ovom programu imala sam 15 kilograma manje. Znači, ništa neću više da vam dodajem. Ono što mi radimo gore, ono što smo radili gore i što još uvek funkcioniše, govorim vam o tome koliko smo mi svi angažovani da to sve funkcioniše onako kako treba i koliko je to i za naš lični i za profesionalni razvoj jako važno. Onog trenutka kad izađete iz tog ambijenta i ako niste uporni i ako nemate nekog da vas podrži u tome, onda sve bude jako teško. Tako da ja, kad god budem imala mogućnosti, ja ću sa takvim zadovoljstvom, jer to nije pitanje fizičkog izgleda, to je pitanje zdravlja, pitanje samopouzdanja, pitanje samopoštovanja, pitanje opšte emocionalne dobrobiti. Mislim da sam vam odgovorila na pitanje. Imamo još jedno pitanje, je li tako? Tamo nema pravo onaj deo da pita. Pa da li je moguće? Ima li jedan panel da ti nemaš pitanje danas? Ajde. Evo ja samo da zapravo postavim pitanje nutricionisti. Igrom slučaja sam imala priliku da vidim više vaših jelovnika, iako su mi se svideli. A i da probam vašu voćnu salatu, odnosno po vašem receptu koji dajete deci u vrtićima. E sad, o čemu se radi? Postoji u Beogradu jednostavno takav je sistem da nutricionisti nemaju jedinstveni jelovnik za svu decu u Beogradu. Znači, razlikuje se od predškolske ustanove do predškolske ustanove. E sad, neću spomenuti u koji moje dete ide, ali ne slažem se recimo sa nekim, ne znam, aspektima, pogotovo doručak. O čemu se radi? Mi se baš trudimo da dete jede zdravo, čak doručak, sada dok sam ja u drugom stanju, dete kod kuće jede, a kasnije ima obrok i u vrtiću. E sad, šta se dešava? Dešava se da prosto, da li je to stvar volje, struke, ne znam, entuzijazma, pojedinca. Znači, ja znam da svaka predškolska ustanova ima određeni budžet u koji treba da se uklopi, to sve stoji, ali zašto, zar nije fair da sva deca u jednom gradu, u svim opštinama imaju jedinstveni jelovnik, odnosno imaju pravo da budu ravnopravni u tom smislu. E sad, recimo doručak, uvek je neki namaz za doručak. I recimo najgori primer meni, nešto što ja zaista nikada ne bih pojela, a to je kombinacija krem, sir i margarin namazan na hleb beli i mleko. Mleko je svako jutro zastupljeno, previše po meni, jogurta ima jako malo, iako je on zdraviji. Potom brašno se stavlja, bešamel sos se pravi deci za ručak. Dobijaju jaja u vidu namaza. Mi smo čak pisali predškolskoj ustanovi, ali nemamo mogućnost komunikacije sa nutricionistima. Ja se izvinjam, šta je konkretno pitanje? Konkretno pitanje je da li mogu roditelji, znači roditelji koji se trude, jeste da utiču na vrtiće, sad u ovom uzrastu kada su deca mala. Možete samo da me pustite da dam par informacija. Sve znam o čemu pričate. Ovako. Prvo,
Asortiman namirnica za sve predškolske ustanove grada Beograda je jedinstven. Jedan deo asortimana nabavke provode ustanove, jedan deo Sekretarijat za obrazovanje i dečiju zaštitu preko agencije, odnosno službe za javne nabavke, kako se sad zove. Ono u čemu se razlikujemo, to sve što ste rekli, prosto ne znamo o kojoj ustanovi se radi, kod nas to nije slučaj, iz razloga što ustanova Starog grada sastoji se od 10 vrtića koji su prvo jako blizu. Imamo malo bolje uslove. Druga ustanova je veća i možda nema te uslove. Možda u toj ustanovi tender za nabavku nekoliko partija hrane nije uspeo. Prosto taj zakon o javnim nabavkama mi stvarno nas urniše. Naravno, nutricionisti jesu u timu, odnosno u komisijama za nabavke, ali dešava se da neki neizabrani ponuđači imaju pravo da ulože žalbu i onda se to prolongira, onda kreću i onda je tu nedostatak namirnica. Složit ću se da to su neki razlozi koji mogu zbog bezbednosti da utiču na raznolikost jelovnika i ne može se primeniti isti jelovnik, jedino ne daj Bože da se centralizuje. Zašto sam rekla ne daj Bože da se centralizuje? Pa iz prostog razloga zato što mislim da kada bi se centralizovala prosto priprema hrane za sve ustanove, prosto i na raznovrsnost jelovnika i na samu bezbednost obroka bi to uticalo i ne bi bilo isto. Nije isto kada se hrana pripremi na licu mesta ili se ona prevozi, ne znam, nekoliko kilometara. Beograd je, priznaćete, veliki grad, a ima 17 opština. Sad, naravno, ja ću se složiti da dosta toga zavisi i od uslova, i od pojedinaca, i od prosto uspeha, prolaznosti tendera. Mi smo recimo ove godine imali sreće da su nam svi tenderi koje smo mi sproveli prosto prošli i niko se nije žalio. Pre 3 godine imali smo situaciju da se jedan ponuđač žalio, na svu našu sreću on je odbijen pa je valjda polomio zube i nikad se više ovamo ne žali. Ja imam mogućnosti, recimo u našoj ustanovi, da napravim takav jelovnik da će deca dobiti ujutru i heljinu proju i ne znam, namaze dobijaju samo jednom nedeljno, u letnjim mesecima to ne praktikujem iz bezbednostnih razloga. Znači imamo uključeni one semenke, sirove bundeve, susama, suncokreta i stvar je neke mašte, kreacije. Ja sam rekla šta je meni bilo i hvala Bogu da je to dete odreagovalo i ja zaista uvek kad radim, kad edukujem kuvare i ljude zaposlene u kuhinjama, uvek vidim to dete i mislim da će mi to biti slika do kraja života. I svaki moj susret sa adolescentima u školi ili bilo gde sa omladinom, te slike i sada na tim radionicama kulinarskim koje su predivne, meni te slike ostaju čisto. Mislim, ništa mi ne znači, ja ih neku zabeležim, ali meni to ostaje do kraja života. To su razlozi, ja ću se složiti prosto da, opet ponavljam, da što manje tretirana hrana, što jednostavnija, što manje kuvana, nepohovana, nepržena, bolja je za decu, bolja je za sve nas. Samo da vas pitam, da li imate konkretan savet kako možemo da ostvarimo komunikaciju sa nutricionistima generalno, jer recimo mi smo pisali Sekretarijatu za dečju zaštitu i gde su oni rekli da deca dobijaju jaje samo u obliku namaza zato što ga vole. A ne, nisu nikad pojeli kuvano jaje u vrtiću. Možete, samo ja ću reći, što se naše ustanove tiče, odnosno ustanove u kojoj ja radim. Samo molim vas kratko, pošto smo stvarno probili sad sve granice. Roditelj je svetinja. Znači, svaki roditelj ima mogućnost da dođe do nas, koleginice i mene. Ako ne može da bude u radno vreme, pošto i oni rade do 3, ja ću rado izdvojiti vreme čak i do 10 uveče ako treba. Ja ne mogu da pričam o drugim ustanovama. Konkretan odgovor, evo ja ću joj dati. Detetu u predškolskoj ustanovi isplanirana je ishrana 75% dnevnih potreba je zadovoljeno planiranom dnevnom ishranom, znači doručak, užina, ručak. Nemojte da mislite da taj namaz nije adekvatan za vaše dete i da je taj možda doručak koji mu upravo vi kući dajete bolji od onog koji nutricionista isplanira. Deca u... To je već problem koji morate rešiti u vrtiću. Pa znam, ali to je isto potreba za adaptaciju. Ali ovaj deo vezan za ishranu je, mislim da
Prosto ste u zabludi i potražite nutricionistu ustanove, svako će vam izaći u susret i objasniti ovo. Je gospođa Bijelajac pitala? Izvolite, ajde. Pošto smo čuli, za doktorku je pitanje, pošto smo čuli različite iskustva, različiti uzrasti dece kod kojih je intervencija bila u slučaju njihove gojaznosti, moje pitanje je vrlo konkretno i vrlo kratko mi odgovorite. Znači, da li u ovom slučaju, isključivo kada su deca u pitanju, me interesuje, važi ona maksima nikad nije kasno ili ipak postoji neki period kada smo već zakasnili? Ovo je pravo pitanje. Potrebno je na vreme, što znači što ranije prepoznati problem gojaznosti, roditelji da prihvate da je to bolest, znači da ne odlažu lečenje gojaznosti, da ne izmišljaju izgovore, raste, pubertet, to će se sve rešiti, čudotvorna je ta rečenica, pubertet, sve će proći će astma, proći će sve boljke pa i gojaznost. Ne, rešavati problem odmah, svako odlaganje gojaznosti je udruženo sa manjim uspehom u lečenju. Znači, ako se leče deca u predškolskom uzrastu, sigurno ćemo sa malim promenama, opet kažem, u dužem vremenskom periodu biti uspešni i rešavati ovaj problem. Nastavak na sledećem panelu sledeće godine. Da, ja se zahvaljujem, ovo je stvarno bilo i sadržajno i zanimljivo.